Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podelit ću se vama recept za izuzetno jednostavan, jeftin, brz kolač koji se ne peče. Pravi se za svega 15 minuta od toliko jednostavnih sastojaka koje sam ja trenutno imala kod kuće, a i pretpostavljam da većina vas imate. Možete naravno iskombinovati sastojke tako da vrlo je ukusan, osvežavajući i mislim da će vam se poprilično dopasti. Za početak bit će vam potrebno oko 100 grama margarina ili maslaca ukoliko njega koristite. Ja sam vam pokazala da obično kupujem ovaj ekspert za kolače i stvarno mi se lepo pokazao. Najprije ćemo napraviti podlogu za ovaj naš kolač i ja sad ovdje koristim mleveni keks koji je već unapred u sebi sadrži šećer. Tako da ja ovog puta podlogu od samog keksa neću zaslađivati. Dakle, vi možete unutra dodati recimo malo šećera u prahu, ali po meni je ovo neka, da kažem, dobra kombinacija i bez šećera, s obzirom da je ovaj šećer već zaslađen. Biće nam potrebno ukupno za podlogu 200 grama mlevenog keksa. Ja sam se potrudila i da izbrojim da vidimo koliko je to u supenim kašikama, prepunih 10 supenih kašika ukoliko vam se ne meri na vagu, a imate neko veće pakovanje keksa, dakle 10 punih supenih kašika. Po želji unutra možete dodati ili kašiku mlijeka ili aromu. Ja sam dodala aromu ruma, pošto dosta volim da je koristim. I odnela sam, kao što ste vidjeli, da se margarin rastopi. Kada se on lepo otopio, možete ga dodati unutra pa lepo sve zajedno povezati. Dakle, kao što sam rekla, na ovu količinu keksa možete, ukoliko želite da bude kolač malo zaslađeniji, to jest ova podloga, 1 do 2 maksimalno kašike šećera u prahu, ali ja ovog puta to neću raditi jer mi je ovo sasvim dovoljno slatko s obzirom da je ovaj mleveni keks već unapred dovoljno zaslađen. Kao što vidite, ova kombinacija je odlična, tako da je potrebno samo lepo da izmešate, da sačekate da keks upije ovaj otopljeni margarin i eventualno da dodate 1 kašiku mlijeka. Pošto sam ja dodavala aromu, onda mi je to taman bilo dovoljno. Kada ste sve zajedno pomešali, otprilike treba da dobijete ovako mrvičastu smesu. Ovaj kolač možete da napravite u plehu koji je dimenzije 20 puta 30 cm. Može dakle i nešto manje ako ćete malo veći kolač, ali meni je ovo bilo sasvim nekako dovoljno. Vidjet ćete već u ostatku videa nekako sasvim lepo parče je ispalo. I sada lepo utisnite samo ovaj mleveni keks u neki kalup ili ovako pleh. Ja nikako da kupim neki manji kalup pa da mogu u njemu da pravim kolače i mislim da to moram da uradim što prije. Kada ste lepo poravnali, ja sam sad koristila ovu neku spravicu koju sam baš nedavno kupila za torte da mogu svuda lepo ravnomerno da rasporedim. Još ovako blago samo utisnite sa kašikom da se to sad sve lepo poveže i sjedini da dobijemo jednu čvrstu lepu podlogu za ovaj naš kolač. Možete odneti u frižider da se lagano hladi dok mi ne napravimo kremu. Ono što je vrlo interesantno jeste da su sastojci tako obični, jeftini, bit će vam potrebno ukupno 500 grama mlečne osnove. S obzirom da ja imam ovo veliko pakovanje od kiselog mlijeka, ja ću iskoristiti 400 grama ovog pakovanja kiselog mlijeka i možete dodati u neku šerpicu koja je otprilike srednje veličine. Rekla sam, znači morate imati 500 grama mlečne osnove, tako da ću ja u ovoj naš fil dodati još i kiselu papriku. Bilo bi poželjno da ona ne bude sa mnogo mlečne masti, ova moja baš skoro pa liči na kiselo mlijeko, tako da mi taman odgovara. Dodat ću ukupno još 3 kašike, tako da sam sa tim pokrila tih 500 grama. To možete i vi tako iskombinovati ili koristiti 500 grama kiselog mlijeka, sasvim je svejedno. Unutra dodajte kesicu vanil šećera i šećera po ukusu. Za moj ukus meni je dovoljno tačno 6 supenih kašika šećera. Predlažem vam da u startu dodate 5, da potom isprobate, pa ukoliko vam je potrebno još šećera, onda dodajte.
S obzirom na sve ove sastojke, mislim da ne možemo sada da izostavimo limun. Tako da ja ovdje imam jedan ceo limun i bukvalno ću cijelu koru od jednog limuna da dobro izrendam i da sve zajedno umešam. To sve tako već lepo miriše po limunu i vi koji me duže pratite znate da ja vrlo često pripremam kolače i torte baš upravo sa filovima i kremama koje su na bazi limuna i recimo sitnog sira. Ovo je još bolja kombinacija, odnosno jeftinija, i mislim da će vam se ovaj recept stvarno dopasti i možete ga pripremiti za čas posla. Evo, otprilike da vidite kako izgleda sada ova smesa, koliko je ima. To je sasvim dovoljno za kremu. Lepo sve umešajte. Prelazimo na pripremu same kreme, odnosno fila za naš kolač. Uključite temperaturu na neku srednju, dakle neka vatra bude srednja i sačekajte da se samo mlijeko zagreje i rastopi taman šećer. Za to vrijeme možete pripremiti pšenični griz. Ja sam ovdje imala ovaj iz zdrave hrane, koristim pšenični griz tip 400, ali možete iskoristiti bilo koji. Na ovu količinu sastojaka koristit ću 5 ovako velikih punih supenih kašika griza i obično je to mera ukoliko imate 500 g mlečne osnove, 5 kašika griza, 5 kašika šećera, eventualno koja više. Ako imate 400 g kiselog mlijeka, onda samo 4 kašike griza, 4 kašike šećera, otprilike neka vam to bude mera. Kada ste sačekali da se lepo zagreje mlijeko, onda samo malo smanjite vatru da bude baš dosta niska kako nam se griz ne bi slučajno zagoreo dole. Ono što je bitno sada jeste da polako, lagano dodajete ovaj griz postepeno, neprekidno mešajući. Ja u samom početku, kao što vidite, uvijek mešam sa mutilicom i to i vama savjetujem ukoliko prvi put radite ovako neku kremu. Zato što da vam se ne bi stvorile grudvice, ovo je jako bitno i mnogo mi je bolje ovako sa ovom mrežicom, a kasnije koristim špatulu. To je neki moj savjet, ako želite poslušajte me, da vam se ne bi dno zalepilo i da ne bi se pojavile grudvice. Potrebno je ovako sada da isključite, možete slobodno isključiti vašu ringlu i sačekajte nekih 2-3 minuta da se zapravo samo skuva ovaj naš griz puding, a sve tako jako lepo miriše po limunu i kao što vidite ovo su toliko jednostavni sastojci, mislim da svi imate kod kuće. Ja sam ovo kiselo mlijeko kupila, čini mi se da je bilo oko 80 dinara. Tako da jako jeftin kolač, a jako ukusan, vidjet ćete u ostatku videa. Dakle, ostavila sam nekih 2-3 minuta da se sad to sve lepo skuva. Kada ovako počne da vri, sigurni ste da se griz skuvao, a da se za dno ništa nije zalepilo. Tako da naša krema je sada pripremljena i možete je skloniti po strani da se lagano ohladi. Za to vrijeme ja ću ovdje iskoristiti limun koji sam izrendala koricu. Možete unutra da umešate sok od limuna. S obzirom da sam ja jako velika ljubiteljica citrusa i volim da ih dodajem u sve torte i kolače, ja ću iskoristiti sok od cijelog ovog limuna, a vi možda dodajte postepeno, zavisi sve od vašeg ukusa. S obzirom da ćemo imati još jedan zanimljiv sastojak koji ćemo posipati preko, meni limun baš je nekako odličan u kombinaciji baš sa tim sastojkom, tako da ako hoćete mene da poslušate i da kasnije uživate, onda obavezno isprobajte po ovom receptu. Puding od griza i kiselog mlijeka smo sklonili sada sa vatre i da vam pokažem samo otprilike da vidite kako izgleda gustina dok je još ovako vruća krema, lijepo promešajte i dodajte ovaj sok od limuna, pa opet sve zajedno pomešajte. Možete sada isprobati ukus da vidite eventualno da li vam možda potrebno još šećera. Meni nije i posebno mi se dopada ovaj recept zato što kiselo mlijeko i pavlaka i ovaj limun daju jako lijep osvežavajući ukus. A griz nam je tu samo da poveže sve ove sastojke u jednu celinu i da mi na kraju uživamo u stvarno baš jednoj jako lijepoj kombinaciji, mogu slobodno reći.
Pričekajte da se malo ohladi, možda neki minut, dva, ne treba sada ni previše da se ohladi, jer onda nećete moći lijepo da razmažete preko podloge. Tako da otprilike vrlo kratko samo ohladite, a zatim možete izvaditi vašu podlogu od keksa iz frižidera i samo preko premazati ovaj fil. Ne znam da li je vama ikada palo na pamet da pripremate nešto slično i ovaj recept je ispao iz moje glave. Ja sam imala baš stvarno puno kiselog mlijeka kod kuće u frižideru i tako je nekako spontano naišla ideja da pripremimo baš ovaj recept i stvarno izuzetno sam oduševljena. Ova kombinacija nije za čuditi jer svi moji porodični recepti su sa, kao što sam rekla, sitnim sirom i limunom, a ovo je neka, da kažem, moja verzija i nadam se da će vam se dopasti. Evo mene opet sada sa ovom špatulom da samo lijepo zagladimo da svuda bude jednako, zato neka krema ne bude ni previše vruća, ali nemojte sačekati ni da se jako ohladi, jer onda nećete moći lijepo ravnomerno da razmažete. Za kraj, ukoliko ste ljubitelji maka kao ja, možete uzeti već unapred mleveni mak i poslati preko. Ukoliko ga ne volite, možete iskoristiti mlevene orahe, bademe, lešnike, nešto drugo po vašem ukusu. Može to biti i nešto voćno, nešto što vi volite. Malo maka, malo mlevenog keksa ću da pospem također preko. Meni će to stvarno dati nekako baš fin ukus. A kažem, na vama je, možete slobodno i nešto drugo da pospete preko. Još ćemo izrendati kor od jednog, pa ne baš cijelog limuna, ali recimo pola kore od jednog limuna preko, jer meni je želja da ovaj kolač bude baš osvežavajući i kasnije kada sam ga isprobala stvarno sam bila oduševljena i postigla sam baš onaj ukus koji ja inače volim. Odnela sam ga na hlađenje u frižider vrlo kratko. Već kroz nekakvih sat i po do 2 vi možete slobodno da izvadite kolač iz frižidera. On se tako lijepo stegne ako ga stavite blizu, da bude blizu zamrzivača, onda će se još pre zahladiti, tako da već vrlo brzo možete uživati ovim fantastičnim kockama od kiselog mlijeka i grisa. I eto, bit će mi stvarno velika čast i zadovoljstvo da isprobate nešto ovako. Ja sam stvarno bila oduševljena. Kao što vidite, mnogo lako se ovaj kolač seče. Dobili smo fine, pravilne kocke i preostaje nam samo da uživamo u fantastičnom ukusu. Ispadne stvarno jako puno i evo već barem meni je izuzetno primamljivo i na oko, a o ukusu da vam ne govorim, neko sam ko uživa u ukusu limuna i ako me pratite dugo, znate da vrlo često pripremam slične recepte. Nadam se da ćete i vi u ovom uživati. Pišite mi da li vi pravite nešto ovako. Ako mene pitate, ova kombinacija kiselog mlijeka, griza i pavlake i limuna daje tako nekako lepo osvežavajući ukus, a pavlaka doprinosi da sam kolač bude izuzetno kremast. Odnosno, dodajem u tu punoću. Ovaj kolač je savršen ukoliko imate neke brzinske goste ili želite da pripremite nešto na brzinu, da se mnogo ne pomučite, a da kasnije uživate u predivnom ukusu. Kada vam se jede nešto slatko, a ne želite da potrošite ni mnogo vremena, a ni mnogo materijala, onda je ovaj kolač savršen za vas. Izuzetnog je ukusa, od mene imate jednu jako veliku preporuku. A vi mi pišite kako vam se ovaj recept dopao, da li ćete ga isprobati, odnosno da li planirate. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u još jednom videu i ljubim vas sve puno!